Ćao svima, dakle, ja sam uvijek bio taj koji se bavio tim tehnikalijama oko AdSense-a itd. Ja sam, mislim, jedno trećini ili možda čak polovini domaće YouTube scene povezao AdSense banku i objasnio sve kako šta gde. Tako da, evo opet jedno obaveštenje od mene. Dakle, nekoliko YouTubera mi je pisalo u fazonu zašto mi AdSense više ne pokazuje šta se dešava itd. Znači, i meni je isto prestalo, znači, evo, možete vidjeti, ako uđem na moj AdSense, nema zarade ni za yesterday, nema ni za today, ne samo zarade, nema uopšte podataka, nikakav, znači, no data available. Zašto? Zato što je YouTube još negde u novembru, zapravo AdSense je negde još u novembru ili decembru, ne sjećam se tačno, izbacio ovu poruku, znači, please note that AdSense will know will soon no longer show YouTube metrics. Tim što je tada pisalo, please note that, da će početkom sljedećeg godina, evo već je 29. jun, mada je meni prestalo pokazuje ovo negde prošle nedelje otprilike, tako nešto, svakome drugačije, znači nekome ja mislim da i dalje pokazuje, ali da znate ako vam pokazuje da uskoro neće više da vam pokazuje. Dakle, šta smo dobili time? Znači, da li to znači nema više zarade na YouTube ili šta god? Ne, znači zapravo AdSense i dalje radi, znači i dalje ide zarada preko AdSense-a. Sve ono što ste podesili banku itd., sve ide znači, preko ovoga. Tehnički se ništa nije promijenilo, samo smo izgubili dve stvari. Znači, a to je da nemamo više, znači, apsolutno nikakve podatke na AdSense-u. Znači, jednostavno, to je prva stvar koju smo izgubili, zato što su podaci na AdSense-u bili daleko detaljniji nego oni na YouTube-ovoj analitici za zaradu, tako da smo to izgubili i također smo izgubili real-time gledanje zarade. Znači, ovdje si mogao odmah za taj dan, ono uz neki minimalni delay, da gledaš kako ti ide zarada, dok na YouTube-u ta statistika kasni 48 sati. Tako da, znači, ono, do sad smo mogli da gledamo, ono, bukvalno svaki minut da refreshujemo, da vidimo tačno koliko je zarađeno, sada nemamo više to, znači moramo da gledamo 48 sati kasnije jedino. Na AdSense-u će i dalje biti ona glavna zarada, znači ono kad ideš ovde, da klikneš ovde, pa na onaj homepage od AdSense-a pisat će ti koliko si dobio, znači 15. mjeseca, evo ovde piše, before the 15th of the month, tu će ti tad pisati ono koliko si tačno zaradio za taj mjesec, i to ti je jedino što možeš da vidiš na AdSense-u, sve ostalo za zaradu moraš da gledaš na YouTube-ovoj analitici, koja kasni 48 sati i koja nije detaljna kao AdSense-a. Tako da, eto, u suštini, ništa nismo izgubili, dalje je to sve isto, i dalje ide preko AdSense-a itd. Jedino što sad moramo da gledamo na YouTube-ovoj analitici, koja kasni 48 sati i koja nije toliko detaljna. Tako da, eto, to su te dve promjene da znate, da se ne plašite da nije, da se nešto zeznulo ili šta god. Tako da, eto, to je najnovija vest. Iskreno ne znam zbog čega su ovo uradili, ali mislim da će nešto totalno da menjaju AdSense. Čuo sam neke glasine da će se menjati. Ne znam iskreno šta, kako, gde, ali eto da znate da je verovatno ovo deo tih promjena. Ja ću nastaviti opet kad bude nekih novih promjena koji utiču na YouTubere, ja ću opet snimiti klip. Tako da, to je to.